Allô. Hey. Dai, man, dai, man. Puja, pošiva. Hvala. Neki izađi, izađi gring, izađi za auto gring. Popravio sam ja sad. Ja idem da lepim iznad vas da pazim nešto. Brate moj, ajde, ajde, samo upadaj. Tiš napred, da? Dobro. Pa, evo ti sedi. Dobro gazda, dobro gazda. Nije, bitno, bitno je samo da pobjegnemo odavde. A što nas Muki vozi? Čekaj. Uzao sam nam privatnog jednog vozača da nas malo provozi. A brate, zbrda 7 puta ubijaju, evo pobjegli smo malo. Banovo sam ga da znaš, šerio sam logove koje ne interesuje me ništa. Pa nek imaju razloge za... Uživajte. Hvala. Znaš ti ovog momka koji nas vozi? Da. Kako znaš? Kako me neće znat, budala moja. Muki, želim samo... Želim prije večeri samo da te odvedem na jedno mjesto, da vidiš čega sam se sjetio. Svidit će ti se. Mene, jel? Šta će tebe vodi? Pa što govoriš, Muki, želim da ti... Pa želim da ti odvedeš tamo. A nije problem, brate moj, nije problem, brate moj, ja sam tu za vas, znači 24/7. Šta će ti telefon u ruci? Nije u ruci, samo u tvojim očima. Da. Muki, digni ovo staklo da nas ne čuješ, brate. Samo moment. Dobro, dobro, vidim noć. Bru fana donaci, ne Tamara Ljubav moja, nego Tamara Pudingiću. What the fuck bro, cringe alert. Evo ga, gleda Lux. E. Aha. Sada. Haj. Hajde. Šta ima, ženo? Nema ništa kod tebe. Ništa, nešto sam se bio smorio ovime vamo, bio zivkali onaj brat ko od... Ko te zivkao? Brat od Makedonca, fraj, nije normalan, izludio na glavu. Jebote, malo kasnimo na večer da znaš šta on. Marko, nije mi dobro, brate, moj kuca mi čuka, trebao sam kupiti ono sranje što se ovdje zaveže da vidite koliki mi je puls. Ja mislim da mi čuka udara 150, sad će se baba gore pogubiti 100%. Moram da tekst napišem, ne mogu ovako sve zaboraviti. Sad će baba da napiše neki tekst. Da vas ovdje ostavim? Možeš nas tu ostati, da. Okej. Okay. Vamo? Pa da, malo ćemo prošetat, tu je to blizu. Au ljudi, nisam ništa spremio. Kad zatrebam, zovite. Ajde, ajde ti, brate moj. Jel znaš šta je ovdje bilo, Tamara? Ha? Kupio sam ti ružu, inače. Ovdje smo bili! Za jo, hvala. Lampinovo. Hvala. Da, pa tu smo se upoznali, naš. Jao ljudi, nije mi dobro! Ja sam ulazio kad si to malo da iskoliram i rekao da ti je ovo najljepše mjesto za kuliranje, jel da? Da, tu dolazim svaki dan. Svaki dan? Da. Tu smo se upoznali, ako si zaboravila, Tamara. Nisam zaboravila, ovdje smo stali. Ovdje si stao kolima i rekao si mi da izađem i pokažeš ovo mjesto ovdje. Da. I tu svaki dan dolazim, naš. I sa mnom si bio samo jednom, što mene ne vodiš, baš je lepo. Pa zato što tu volim doći, ovako da odmorim mozak malo. Stvarno? Pa da. Jel imaš ti neko svoje najdraže mjesto? Moje? Da.
Biće, jednog dana će pokazati ako sve bude po planu. Kako to misliš? Pa lepo. Ako sve bude moglo kao što sam isplanirala, onda vidjet ćeš to lepo mjesto. Aha, pričaš o kući, a? Ne, pričaš o nečemu drugom. Šta pričaš? O nečemu drugom. Vidjet ćeš sve. Ja se nadam da će se to tako moći. Vidiš, baš sam razmišljao ovo ovdje, moramo odrezati ovo drvo. Tu bi gore treba napraviti kuću, vidiš ono tamo. Tamo? Da, to ćemo kupiti. Ne mogu da sad ovo ljudi pređem dođeš. Na priču, čeka se Muki, razumijete? A Muki nije došao. Ovde? Da, tu ćemo klup, odi vam. Naš ovde. Tamara, Ovde, ti si klup. Ti si me u ovih zadnjih 15 dana baš promijenila kao osobu i... Donacija sam malo. Nemojte sad ne donirate! Tamara, ljubav moja, ti si me u ovih proteklih 15 dana baš promijenila kao osobu na bolje, naravno. I želio bi da budeš zauvijek u kraju. Hoćeš li se udat za mene, Tamara? Da, ja sam u šoku. Šta dobila kažeš? Želim da se udam za tebe, ja sam u šoku. Ovo je večera. Čekaj. Ne. Moram da te zagrlim. Morao sam malo požurit pošto vidi ovo gore. Vidi. Viš, nismo baš imali puno vremena da ovo odradimo kako spada, ali potrudio sam se naš. O, kako je lepo! Hvala ti puno! Ovo je užas! Jel ti se sviđa, viš, i kiša nam je krenula. Prelepo je, majke mi! Wow! Mogli bi da pozovemo auta naš, da neki snemo tu. Wow! Gledaj Muki, što ispaljuje tamo vatromet. Ajde, stigao nam je auto, dođi vam. Gde? Jel ja treba sad nešto da kažem, ljudi? Trči. Svaka ti čas! Kiša, ali baba vozi kabrija, ne sekirajte se. Nemoj da se sekiraš što je kabrio, To tako mora da bude. Nemoj sada da mu uvijemo. Znoju se si ljudi, gledajte ovo. Ovo je katastrofa, Wow, koliko sam se uznojio, Šta kažeš? Zamolila bih te samo da ne umremo sad posle ove prelepe noći. Vidiš, a bila sumnjala u mene. Nisam sumnjala u tebe. Hvala ti stvarno. Ti si najbolji dečko. Sad već verim. Nisam ja baš nešto od romantike, ali... Ovo je stvarno bilo romantično. Još sam imala i vatromet. A ja jako volim vatromet. Da, drago mi je da ti se svidlo. Nisam baš imao previše vremena, ali eto. Nije ovo moglo bolje ispast. Nisam ti se čuo sa starim, nisam da ništa pravio. Brate, bit će mi puno lakše u real life-u zato što, brate moj, me gleda 10.000 ljudi i nije mi dobro. Bacite like, ljudi!
Buhi, brate, moj ljud, sad pročitat sve ove donacije, niste normalni, majke mi je. Hvala vam, braćo, svima je. Wow, nije mi dobro ono, baš mi nije dobro, majke. Kaže Vuki, sad joj radi perma, det. Zakasnili smo na večeru, naš sad su mi javili da nam je otkazana rezervacija. Naš. Gde želiš da idemo? Joj ljudi, ovo je katastrofa. Kako sam se loše bio osjećao u tom trenutku, imao sam feeling da mi se svi smijete u facu ovo. Nabim vas na kurac sve. Vidjet ćete i kako je ovo zajebano. Ja ljudi je. I to prekinuli ste mi govor sa donacijom, jebaću vas ko je to napravio, Santos. SM fana, 5 eura, stisni jajca. Hvala SM na donaciji, brate moj. Santos fana, 10 eura, pozdrav legenda, živ bio. Pozdrav, brate moj. Hvala ti puno na donaciji. Blue fana donaciji, ne Tamara Ljubaj moja, nego Tamara Pudingiću. To sam pročitao, ali hvala ti, bru. Santos fana donaciji, aj bog te bacio na priču, ono. Nisam, brate, mogao tako da žurim. Čekaj, Makedonac. Hvala, Santos, i ovak sam se sjebo bio pun kurac. Sad ću se našmrkat. Evo za komet, ne? Nemoj srat. Šta je, jesi si? E, tata, gdje si? Koliko vas je tu? Ko je tu sve? Santos, to jest Bože fana, super chat, ljubav u doba kokaina. Jel imaš tata neko mjesto da idem na večeru? Tata, moram nešto da te obavestim, ali mislila sam da je bolje tko i ja. What the fuck, ljudi, to je ove kira! Gore tamo na zgradu, jel? A ko može da nas dovede? Treba nam posto, hoćemo da idemo, hoćemo da idemo na neku... Koji vam je kurac, ljudi? Hoćemo da idemo na neku večeru. Ajde, nek nas neko dovede, to ko može meni, ili hoću nešto da te obavestim. Ti si mi tata, želim prvi da čuješ za to. Ajde, sad ide, ajde. Sad ide kod starog tamo, sad ću ljubit. Ej! Sad će nas odvesti do hotela jednog na vrh neke zgrade, moramo da obavestimo mog tatu, mislim da je stvarno fair da on to prvi čuje od nas. Da, trebali bi to napraviti, da. A di je on? Sad sam ga zvala, on je tamo, neko će nas dobaciti do tamo. Dobaciti? Da. Ajde, nek nas dobaci neko. Je sigurna da je možda pravo vrijeme da mu to kažeš, a? Da, želim da on prvo čuje od nas, da ne dođe do njega od nekog drugog, mislim da to ne bi baš bilo lepo. Da. Čekaj, sad. Halo? Ajde dođi, čekaj, stani. Evo, mi smo tu, gdje je najbolje, mi smo tu kod 631, mislim, ovo groblje. Kod glavne, važi, može, ajde. Ma, Ilija i ja. Ajde. Ajde do glavne idemo, doći će po nas helišem. Ajde. Sad bi bilo baš lijepo da su i moji prijatelji živi, mislim da bi jedva čekali da čuju ovu vijest. A gdje su svi oni? Tu je Muki jedino, gdje su ti ostali prijatelji? Pa umrli su. Ne postoje više. Niko nije ostao tvojih prijatelja. Pa ne znam, nisam još čuo nikog osim Mukija. Zamisli kako bi Makedonac bio sretan kad bi čuo. Gdje je on sada? Mrtav je. A to ne može biti istinito. Jesi ti siguran da nisu ubili nekog drugog i lažirali tu smrt? Ne bi rekao.
Ja bi jako volao čuti svi tvoji prijatelji da budu s nama, volao bi da je tvoj šef sa nama. Joj, sad kad ona starom kaže, ubit će me kopić. Jel dolaze, a? Čekaj da parkiram. Da, dolaze. Doći se po nas, Heliš, da znaš. A čujem ga, ali ne vidim, ne, evo ga dolazi. Treba još da uči, mela još je mlada. Ja, ljudi, koliko ste iskomovali donacije, hvala vam, braćo, evo, majke. Ne! Nemoj da ga ubiješ. Ko je to? O, je li to Buraz od Makedonca? Ja, dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Ne treba mi ovakvi pičke. Brate moj, upravo sam postao oženjen čovjek. Baš me briga. Ajde, odjebi odavde, pičko mrtva. Kad nisi ti zvao, mrš. Mrš odavde. Ovo je od Makedonca Buraz, ljudi. Čekaj, brate moj. Moram i njemu jav da se baba ženila. Ne moš mi reći, boli me kurac, ubit ću te, druže. S čim se oni spuštaju, sa avionom? Da, jedno ih tamo. Ja samo da počitam ovo, ljudi. Banke, a mi smo kod glavne... Santos fana na 5 eura. Ha, hvala, brate moj, nemoj smijat, neugodno mi je bilo, aj, mega. Daj. Luđi, ajde, fana, 5 eura, Santos, pička, da, on Santos mi usro govor. Šta kažeš? Mislio da idemo do glavne banke, a ne do Draže, sam mi je rekao. Idemo, moramo da idemo do glavne banke. Evo auto, aj vam. Hvala ti, Santos. Luđi, hvala ti, brate moj. Bijem 85 fana, super, će donaciji neke sretno. Koji vam je kurac, ljud, nije se baba... Oženila u real life-u, jevo te lebac. Hvala bijem, hvala brate moj. Ej, hvala također na donaciji, ovaj brat čestita. Nemoj da se sekiraš. Ne. Hvala Ace. Sad sam verena, lakše mi je. Cerberus fana donaciji, svaka čast čestita, what the fuck. Cerberus hvala ti na 5 eura, brate moj. White Kamikaza, fana, super chat donaciji. Reši gringu, baba. Da, baba ju zapečatila, ne ja sad, ne ja mrdanje. Hvala White Kamikaza. Andrix, fana, super chatu. Bez ikakve poruke, hvala ti. Vuki, fana na 50 eura, brate moj. Gde si, bato? Kaže svaka čast, to jest ne, gubim se, brate, izvini, moram da... Evo ga. Ali nije ti ovo čale. Ajde. On je gore, on je gore. Ej, sva, to je... Wow, brate, Vuki, gubim se, ne mogu isto vrijeme sve, ono. Hvala ti, Vuki, na 50 eura. Sad joj radi permadead, zavisi, sad je baba ubije i završavamo priču. Samo se vežite. Hvala, Vuki. Vezana sam, želim da vas sve okupim, imam jednu vezu za vas, sve vas. Ajde završimo roleplay pa ću ovo sve pročitat, ljudi. Sad ćete da čujete svi lepo dok smo tu svi jedni s drugima. Želim da vas obavestim, mislim da je fair da čujete od mene Ilije, a ne moja familija da čuje od skroz drugih ljudi. Gledaj kuće, idi u kurac jebote. Gledaj dio čale živi, a? Nije baba budala, nije baba vrana. Imate sreće. Svaka čast, bato, tako mali ja, voziš perfektno. Dođi bato, trebaš mi i ti, svi mi trebaju. Sad ćemo ljudi počitati sve, sorry jevi ga, da završimo ovu priču kak spada. A daj ba, idi u pičku maternu, gledaj koliko ljudi. Pozdrav svima. Ćao, čao familio. Tata, dođi, prvo mi ti trebaš. Ja sam matičar, daj da to ovjerimo neko. Prvo mi, dođi ili ja. Ženiš li se to sa ženom u ravne cipele, samo da te pitam.
Dođi ti, evo, bato. Evo, došao ti je ja crni iz mrtvih na, na svadbu. Kakvu svadbu? Treba mi samo tata i bato, niko više. Ajde. Gledaj ove trebe, a? Wow, kakva likuša je. Jesi tu, tata? Tu sam, tu sam. Želim da vam kažem nešto. Ajde. Želim da vam kažem da sam verena. Au. Ne, ba... ne, bato, vrati se. Pa, super. Verena sam. Pre bukvalno 15 čestica. Minuta, tata, i ja sam došla da tebe obavestim. Prvog treba da čuješ od svoje ćerke. Neka je sa srećom. Hvala ti, bato. Neka je sa srećom. Neka je sa srećom. Nisi pogrešio. Hvala, hvala sine moj, hvala ti. Znam, znam da nisam pogrešio, da. Čestica. Hvala ti. Čale. Wow, ja se nadam da ono posle kako budi išlo tokom da ćete to vas dvojica da sredite. Jo, bato moj, ljubite vas. Na šta misliš tačno, ćerkice? Pa ne znam, ako kad on bude odlučio baš da se ženi, to morat će da popriča s tobom, tata. Da, da, naravno. Ali ovo je isto veliki korak za vas, svaka čast. Da. Hoćete li da proslavljate ovamo? Ja sam vaš anđeo čuvar! Ja, ole, ja za se bacim sa zgrade, ljudi, bez zajebancija. Ako se još jednom uznajem ovako, bacam se sa zgrade. Anđeo čuvara, stvarno. Anđeo ti je spasio mladoženju. Ja, hvala ti, anđele. Koga je spasio? Prvo si ga zaboravila. Tebe, tebe. Naši ovog ovdje. No, man, don't jump from building, please, man. Kevin Smoke is your anđeo čuvar, man. Kako skakanje, šta pričaš? No, me, nemoj to da radiš. Ja ću da skočim, brate, boga mi ako se ne znate Kevin, a? Još jednom ovako neprijatno. Kevin? Čekaj, odkada je on tu, jel ga znam baš ovakog? Ne, ne. Nego? Došao malo drugačijem izdanju prije par minuta do tebe. Ja se izvinjavam. A, Isus! Ne. E, brate moj, evo sad sam tu gore na nekoj... Sve dobro? Ma je, brate, hvala ti puno, sad me odvela tu kod Čaleta svog, brate. Uznojio sam se, razumiješ, nije mi dobro, ono, razmišljam da se bacio sa zgrade. Jo, kak sam se ja preznojio, jedva, znači, zabagovalo mi, bilo vatromet, znači, Ali točno si ga ubao u pravi trenutak. E, počeo sam psovat bio prvo, znači, ali dobro, jel se vidlo fino? Da, brate, baš si ubo sve. Neka, super. Znaš kako onaj, si da ti... Oće li ti trebat više ja? Pa ono, brate, šta ja znam jebote, trebat ćeš mi. Pa, gdje treba doći? A šta ideš spavat? Ne, nego pitan te, oće li ti trebat? Pa mislim da hoćeš, brate, evo sad me dojela kod Čaleta svog, znaš koliko mi je neprijatno, bačio se sa zgrade, oće Boga. Brate moj, ostalo još 20 minuta, pa eto, aj zove ako budeš šta. Može. Ajde, ljubite, brat, čestitam. Hvala, brate moj. Ma ja, aj ba, bješ. Milo mi je čerko, života me srećila se. Hvala ti, tata, evo, hvala ja ti, stvarno. Evo, ja se izvinjam. Hvala ti, tata, od srca. Ja sam tebi htjela to prvo da saopštim, zato što si ti moj tata i trebaš da čuješ od svoje čerke to, a ne da se prvo kružakom. Dobar dan. Je, kumara. Ne morate da se kidate, ja ću da čuvam vašu čerku kao da je... Ne, ja sam zakljao životom da ću da vas čuvam sad oboje, vaš... Da? Tašt je to tražio. A vi ste naš anđel. Anđel čuvar.